crno vino, jedno od najboljih vina u ovom dijelu Evropi. Opa! Veselo, veselo! Veselo, samo neke, veselo! Oho. Dragi moji majstori, dobro došli u Čifluk, u ulicu Kralja Tomislava, broj 7. Pogledajte, Haustora, stvoren za nas. Kao prvo, piši. Pišem. Čelo ovog Haustora treba ofarbati. Dalje. Frontalno, vidi ovdje, vidi Slavlja, vidi raspoloženja, vidi dočeka, pogledajte ovo. Ali, znači, ova stakla mi se ne sviđaju. Sviđaju se tebi. Stakla mijenjamo. Ovaj zid. Tako je. Ofarbat. Tako je. Dalje, zapisao. Zapisao ulaz u veseli Haustor. Gledajmo gore. Šta vidite gore? Da li su plafoni u redu? Nisu. Ne čujemo se? Nisu. Odlično, znači plafoni, novi plafoni. Obloga ide. Idemo. Konstatacija? Mijenjati. Mijenjati. Idemo. Uuu, vidim i zida ovog, jedva doček. Ovaj nas čeka zid. Ovdje vlaga izbila. Zna, evo, sad će vino počet curiti. Evo vino. Tu vino kapa iz zidova, iz kamenja, iz zidova. Imaš onaj karbonu? Šta ćemo ovdje? Jednu veselu boju. Da vidim. Okreni. Evo imamo pravu hercegovačku boju. Evo je. Prva ta. Vidite. Ova boja ovdje. Tako je. Slaže se. Zatim, obloga. Zidna, dekorativna obloga. Vrata. Naravno. Vrata isto tako lijepo. Pa pitam se šta ćemo s vratima, molim vas. Šta izbaciti? Ofarbat. Srediti. Gospodo, šta ćemo sa ovim PTT-om? Šta ćemo s tim? Promijeniti. Odgovor je tačan. Zatim ovdje dvije lajsne. Da više stanari ukrasne, da nemaju problema i da se ovo više ne pojavljuje. Jesmo li konstatovali šta treba? Ova ograda isto da se ofarba. Gospodo, u akciju. Veselu akciju. Što bi rekao Steven Spielberg, in action! Sada ću ti otkriti jednu tajnu, ali nemoj govor Zizivu. Ne, oni poštuju. Ne. Ovdje su ljudi veseli, zato što na sve strane klokoće izvire vesela voda zvano vino. Jer gledaj sad, aj kad si već se prišunio, dođu vam to. Malo ćemo onu boju, ako to puno ne smijeta, jedno, dva, tri litra vina bijeloga, pošto će biti vesela boja. I da to miriši, da to pjeva, da Haustor... Ali da ti kažem, ja bi malo... Ne. Zizi, jesi ti zato da malo pomiješamo i u stomaku? Zato je vina. Kad se završi posao. Ajmo ljudi, nemojte puno pričati. Ajmo. Ja šta ne boja, dvorče? Ja ću skroz u... Evo majstor Bube! Bubo, šta je ovo? Ovo vam je crno za ovo farbanje, a ovo je bijelo za ovo farbanje. Šta sam ti ja rekao za čiklu? Šta sam ti rekao? Ovo će biti veselo! Majstor Žizi! Majstor Žizi! Poslušaj me, gledaj! Pripremi to! Vidiš ovo crno vino? Jeste? Ovo ćeš uzeti nama poslije ručka. Dobro. Vidiš ovo bijelo vino? Vidiš li? Ovo ćeš nam uzeti za prije ručka, majstor Zizi. Zbog ove boje, zbog ove boje, pazi. Zbog te boje.
ako se vi ne bunite. Mi smo mislili malo da boje bile veselije, malo samo da toknemo bijelog vina. To nam je Bubo rekao, kad staviš bijelog vina, kad je vesel... Pjevaju, pjevaju haustori. To može dobiti odmah onako treba bijelo vino. Eto. Dobio šok. Eto. Ne, ne, nama je bitno. Originalno domaći i čaše, sve. Sve dobija šok. Ajde susjed, ovaj kaže, ovaj neće više da piše, ja kaj, pa zelje sramota rad, poštovanje, kak ste? Jeste i vi odavili? Ja sam. Ovo je gospodin Vajta, a ja sam Ivan. Majstor, majstor. Slušaj. Sva trojica. Pa, Ivan, sad mi to imponuje, sva trojica, za trojicu radi. Za trojicu radi. Znači, kvartet trojica, rezervna četvorca, prođi Vajta vamo da ti kažem, da se uslikamo sa ljudima. Veseli ljudima, ovdje je samo... Evo ja se već slikam, veseli. Vidi ovo. Ovaj ja se usliko, samo... gledaj ga se. Kum, šta kažeš? Ma nema prva liga. Da vam sad nije završto ovo što... E! Mi započeli, vi okončali, jer u tom i jest... Izovne vas da vidite šta smo mi, kako smo mi završili. Evo, čestitam. Vidio, to smo htjeli da kažete, a nismo se... Samo bez kamenja nećemo. Evo ga. To je jedna vrsta lata za vas. Jel' je vrsta lata? Stavite vi to slobodno da vidimo. Šta je ovo? E, da vas pitam nešto. Šta je ovo? Vino, brate. Vino da majstori propjevaju sad kad završi. Jel' to kameno? Čuveno kameno? Čuveno kameno Kercegovačko. Zato Rolling Stonesi pjevaju onako. Koko trljajuće kamenje. E, slušaj, ti ako budeš pio, bit ćeš koko trljajuće kamenje, a ne koko kamenje.